Dobar dan si u Tutrutu radio i televiziju. Danas čitamo vesti, normalno. U vestima priča 3 praseta. Zabranjeno za mladež ispod 18 godina, zato što ima neke strašne priče u toj priči. Ako ima mladež iznad 18, može. Pa da krenemo. Nadam se da ste sad napisali kako treba ovaj tekst. 3 praseta i zli vuk. Bilo je jednom 3 praseta. Jedan je... Šta pišete? Jedan živa u kući od slame. Ma to... To ništa nije tačno, imam ja... Ajde, čuti tu, čitaj. Ne. Neću da si tam takve gluposti. Neću. Imam ja moju priču. Međutim, posle te prasiće znam lično. Poznajem. Onda nema šta da razgovaram. Znam ih dobro. Priča ide ovako. Bila je jednom 3 praseta. Zile, Gile, Radisa, znam ih lično. Kada je Radisa, on je bio neki poslanik, on je radio nesto. Imao veliku kuću transpratnu, parno grejanje, i telefon. Sve GPS, MMS. Internet, naravno, imao se u kući, a ova dvojica su bili banditi. Zile, on je bio neki muzikant. Gile, on nije radio ništa. Mislim, djelovao neke divizije, znam, nema pojma. Jednog dana pojavi se Vule. Pravi Vuk, onaj, ne. Nije to Vuk, onaj, ako vi mislite na onoga Vuka, onaj, sa bradu, tako neki čovjek. Ne bre, pravi Vuk iz sume. Tu podlakava. I krene da ih pojede. I on nije teo ni da peče, to da ide ovako zive da ih pojede. Krenu oni da begne. Naravno, Radisa sedne u svog posla i pobegne. Jedna kola, prva, druga, treća, pobegne. Diće ova dvojica skose na biciklu od Gile tu, Zile, Gile, i ovaj mota, nekako mu pobegnu oni i uđu kod Zileta u stan. On ziva oko posla, onako neka trosna kućica, ali sakrio se oni i zatvore se. I budale. Kad se da ćute, dosta oni kuci kad je. Duvaću, puhaću i obluvaću vam kuću. Zile kaže, duvaj ga, Vule. Pa se oni da ga ne bave, Vule, duvadzija, duvaj ga, Vule. I ako vidiš šta će ovati. I izduva im kuću. Načisto, stane ništa. Stoje oni ovako samo u gaći. Krenuli da begne. Diće kod Radise. Dođe oni na vrata kući, u burazeru, puca nas unutra. Samo uključio na interfon i kaže, dođite mi. Juri nas Vule će nas pojede on. I oni pusti unutra. I oni uđu unutra. I Vule da se kaže. Duvaću i sve ću da mu odvom kuću. Da ne povede. Krene on da se naduvava. Krene da duva i duva je. Duva, ja mislim da još uvijek duva ništa. Ništa nije mogu da radi. Posle to da je otisao u Zeze Grande ili nešto. Uglavnom, to je prava priča, samo da znate. Ukoliko vam se svidila ova priča koju sam vam ja ispričao, vi mene ostavite u komentaru dole da vam se sviđa. Napišite mi. Vesti su super, priča je odlična. Ali to je prava priča da vam kažem, ono sve što ste usilili od 3 praseta, to ništa nije istina. Toliko da znate. To je bilo novo što se tiče ove vesti, vreme sutra promenljivo oblasno. Ajde. Ćao svima. Ukoliko vi se sviđa ova video koji ste sad gledali, možete da me subscribujete u ovem dugmetu ovde. Ćao.